brzo nešto izbaci zbog toga, iskreno. Jedino je ono komentarisala realno Đedović, ovo sve ostalo ne mlaka nego ladna voda. Jedina ima muda. Djevojka. Pozdrav za Bratislavu, pozdrav na konda. Jeste vidjeli kako su produžili izolaciju i to? Slučajno, ne bih rekao. Super ga objasnila Mesec, baš onako kulturno, fino, lijepo, kratko, jasno. Pozdrav za Natali, pozdrav. Izvini, kako maltretiraju matoru? Ne razumijem. Zorka, ne razumijem to je pitanje, izvini. Malo mi obrazloži samo, izvini, ne me zameriti. Da, čutao je, baš me iznenadilo što je čutao, vrate, mnogo to optužbi, ali to su sve činjenice, nema tu šta. Tako da, što se tiče Ivanije, brate, ako ostane ovakva će biti moj favorit, jedini, tamo, unutra. Matora je povukla nogu, kakvu nogu? Đedo vidio da produkciju Šta? Đedo vidio da produkcija štiti Matoru, rekao danas babi. Žalio se. Pa vidi, s obzirom da su objavili Ivaninu nominaciju, što mi je jako čudno, generalno nju onako izostave uvijek da je objave tamo na stranici njihovoj, malo mi je čudno, brate, da hoće, da može to namjerno da bi narodu kao nešto, podilazili i to. Čudno mi je to malo. Čitala sam Mitka juče pesmu, ako nisi bilo tu šta da radim. Tako da malo mi je čudno da njega hoće da... Mislim, narod je provalio, nema tu šta, svima je jasno, ali čudno mi je malo to. Vidjeli se kako ga je Ivana Šopić branila od Ivanije, mislim, jebote život. Kad ti treba voditi da te brani od učesnika, jebote. Pa kao, brate, smiješno. Baš smiješno, jebote. Žalostno. Ne, slušaj ga, ovo je nešto godina učesnici i ne treba da ga slušaj, bre, pa ko je ovo? Evo, niko ništa. Baba je rekla neće više Matoru vređati. Jel baba, jel? Produkcija diže ruke od čmarka. Ne mogu da dignu ni ruke od njega, kad on njima treba. To mora da znate. Ivana Šopić, Pekec, mali, valjda kepec. Ne da mi ići da čovjek progovori. Ne znam šta je Mića rekao, pola njega ne razumem, brate. On kad progovori, ja stvarno pola moram da googlam šta je rekao. Da pustim na slowmotion, ono. Koliko daješ rok svađu Aneli i Đedović? O tome sam već pričala, ljudi, tako da ni dvoje, niđe veze. On je samo koristio prošlu sezonu zato što je znao da produkcija gura njenu priču, Stanija, ovo ono, Alibaba, sa 40 razbojnika i to, mislim, budalaština tema, niđe veze sa životom. Tako da, bio na zadatku, prošao zadatak, ćao zdravo, pustio je niz vodu i to je to. Mića je indirektno rekao da Đedovića ne podnosi. To se zna, to sam ja prošle godine pričala, nije dvojici nismo mogli da se gledaju očima. Ali naravno imali su zajedničku temu, zajednički zadatak u sedmici, pa su morali da puše kod s jednom drugom. Tako da to mi je jasno. Može Đedovića, šta?
Možda Đedović i promene jer ga je svako provalio pa više nema uticaja, pa da, naravno, ko će sluša budala. Ma da ima još budala koji nemaju 2 grama mozga koji mu se ulizuju jer misle da je on produkcija, što se i on kao i predstavlja, jel? I pa se boje i plaše, ne znam samo čega, šta oni to mogu, mislim, i generalna produkcija šta ti može, možda ništa. Ali jebi ga, ima ljudi koji su jednostavno takvi. A bebicu je šta god on kaže, on aminuje, da, to da. Meni samo drago što je toliko ispod glupa pa je potvrdio kad je Gastozu rekao za učešće moje koje je bilo, da će proći kao ja Gastoz ako nastavi tako, po svom naravno. Tako da